Burazeri, Partizan je odigrao 0:0 na svom stadionu protiv Radničkog iz Niša, a ja bih rekao da je to ništa. Jer podela bodova sa Nišlijama znači da polako san o tituli ostaje samo san. Šta da vam kažem? Partizan je kao kad imate nekog momčića koji je zanimljiv, koji je dobar, koji je uvek glavni na žurkama, pušta muziku, poznaje dobro vino i sve to, ali nikad ništa ne jebe. I uvek neko drugi mazne ribe. Tako uvek neko drugi mazne titulu Partizanu, a Partizan ostane, što bi rekli, suha kurca. Tako je i sad bilo. Ništa. Ovi momci koji su igrali, ne mogu da kažem da je Partizan loše igrao. Pogrešio bi kad bi to rekao. Ali nije igrao ni savršeno dobro. Vidi se šta treba Partizanu. Partizanu je potreban trener. Ovde nema trenerskog potpisa. Ima nekog smisla u igri. Partizan je imao, da kažemo, više od igre. Mogao je da primi onaj gol kad je bila 100% šansa za Nišlije. Partizan je mogao da da, imao je jedno 4-5 vrlo izglednih prilika, ali šta da kažemo. Moram da spomenem dvojicu igrača koja su mene prijatno iznenadila. To su Polter, znači Nemac, on je dobar. Vrlo prijatno iznenađenje, stabilan, tačno na početku imao na jedan lep šut, za malo nije dao gol i tako. Verovatno još nema kondicije, od njega možemo da očekujemo mnogo. I svideo mi se mali Kostić. Znači onaj dečko Kostić sa kako se zove, sa bradicom i to, kosica i to. On baš lepo igra, on je lepo šutirao po zemlji i tako dalje. A ovi ostali, samo mogu staviti moje cvike i da ne gledam. Ovde je go, a oni šutiraju ovako. Katastrofa. Znači, Partizan, Radnički, ništa. Šta da radimo? Ostajte mi zdravo, ljubi vas vaš gospodar Monstruma. Pozdrav!